veština se stiče, ne znam, posle 10.000 sati, ali kada ti ponavljajući ili radeći to što radiš, svaki put analiziraš i gledaš da unaprediš za malo. Ti možda pustiš nekog 10.000 sati da ono biće na istom nivou, neće naučiti ništa novo, samo ćeš sve više da isključuje mozak i ponavljaće loš pattern koji ima na početku. Moler, pa naravno da ću više da cenim molera koji lepo pedantno stavi one trake, stavi foliju, ta neka disciplina i stalni taj rad na sebi da budeš proces oriented, to donosi rezultat. Ako si goal oriented, ti ne možeš da akumuliraš dovoljnu količinu veštine i znanja.